Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima! Prvo hoću da vam poželim srećnu novu godinu i za sve vas imam veliko iznenađenje. Moj današnji gost je Deda Mraz! Ho, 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 kako je lepo biti ovde sa vama. Moja velika želja je bila da budem tvoj gost, Maksime. Znam, znam, čuo sam, ali i moja želja je bila da mi za novu godinu doneseš brdo slatkiša, a ti mi doneo samo jednu čokoladu. Ali slatkiši nisu dobri za zube, evo, doneo sam ti jabuku. A ne, tako i moja baba. Čim joj tražim nešto slatko, ona mi da jabuku. Tako i treba, Maksime. Slatkiši goje. Ako je tako, onda ja mislim da si ti pojela sve moje slatkiše. Pa pogledaj koliki ti je stomak. Ali ne jedem ja baš tako mnogo. Samo sam pojao danas, Evo, počet ću da držim dijetu od ponedeljka. Pa to skoro svi kažu da da mraze. Nego, neki moji drugari su mi javili da njima još uvek nisi doneo poklon. Ako misliš na Marka, Jocu, Milana... Da, na njih. Maksime, nisam ja kriv, nego oni njihovi ođaci. Mali su, ja sam probao i nisam mogao da se provučem. Joj, deda mraze, pa što lijepo kao čovjek ne pozvoniš na vrata. Baš si ti pametan, dečak, i ja ću te poslušati. E sad bi mogao da mi daš malo više slatkiša. Hoću, hoću, sada ćemo zajedno pogledati šta sve ima u mom džaku. Joj, evo odmah završavamo sa emisijom. Jau, za malo da zaboravim. Molim te, deda mraze, obrati pažnju na želje poznatih. Posebno svih političara. Nemoj baš sve da im ispuniš. Ho, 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 dogovoreno. E, super si. Nego hvala tebi, deda mraze, što si mi bio prvi gost u novoj godini. Hvala tebi što si me ugostio. I svim slušaocima Hit FM radija želim srećnu novu godinu. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.